Dobrodošli u još jedan Runway Talks. Sa nama je danas Ceca, devojka koja se bavi modelingom i ličnim razvojem. Trenutno živi na relaciji Beograd-Los Angeles i danas ćemo saznati neke stvari o njenom životu. Ceca, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Hvala ti na pozivu. Kako si danas? Danas sam dobro. Hvala ti na pitanju. Malo sam umorna zbog ovih vrućina, ali baš sam srećna sam da razgovaramo o nekim zanimljivim stvarima danas. Dobro je da smo se uklopili da, sa vremenom. Da, uvek da. Slučajno i spontano. Uvek slučajno. Aj, nećemo otkriti gde smo kao ugovore. Da. U redu, može da se izađe uveč. Ajde, pričat ćemo baš tako, utiče na navike. Da. Pazi, to je ono. Više mu jednim udarcem i kao društvo i džuskanje i malo socijalni aspekt zdravlja, tako da i to je bitno, pa ćemo pomenuti i to posle. Naravno, slažem se. Živiš na relaciji Beograd-Los Angeles. Da. Kako to izgleda u praksi? Pa ne baš jednostavno, s obzirom da nije toliko blizu, ali mislim da je važno imati, postaviti neke prioritete sebi, onako da kažem, ciljeve, želje, pravac i u skladu sa tim se prilagoditi. Prethodnih 5 godina sam više bila tamo nego ovde, sada želim više da budem ovde nego tamo i mislim da je to sve jedan proces razvoja. Ali eto, iskreno sam srećna sada da budem više ovde. Deluje mi da ti prija taj balans. Čak sam juče pričao isto sa jednom klijentkinjom koja živi u Firenci i kaže da baš voli i da je tamo i da je ovdje i kao da je baš odgovara što je na dve lokacije, ali kao svaka ima neke svoje benefite. Naravno, da. Pa mislim da kada navikneš se, jednostavno ja putujem od svoje 16. godine i navikla sam na dinamični život i na takvu rutinu i jednostavno mi prija zato što ovdje sam recimo više okružena ljudima i socijalnim tim aspektom, dosta radim, dosta sam u nekoj brzini. Kada sam tamo više se povučem u sebe, radim neke svoje stvari i viđam se sa manjim brojem ljudi, tako da i to isto odgovara jednom drugom aspektu moje ličnosti. Verujem tako svima koji putuju kad dođeš u Beograd ili mislim odakle si već. Da. Treba ti vremena da se uhvatiš u rutinu, da imaš sve recimo tamo i mnogo lakše da redovnije treniram. Ali nekako ovdje imam dosta motivacije da svašta nešto postignem. Sve ima svoje benefite. Znači, Beograd je dinamičniji grad što se tiče i socijalnog života. Za mene lično, da. Jel da? Da. Mislim, ne za mene lično, za svakoga. Mislim, svako ko živi u Los Angelesu ili Americi može da shvatit će o čemu pričam ili ko je proveo neko duže vreme. Pa mislim, ovaj grad koji je živ uvek, konstantno. Tako da, eto. Šta recimo sa nekim ljudima? Nekome je san da živi u Los Angelesu, jel kao, jel tamo sve je idealno? Mislim, znam da neko zbog sunca i kao zbog vremena kao mu je idealno da živi tamo, a zapravo čini mi se da postoji neko istraživanje da ljudi koji žive u Los Angelesu čak i ne primećuju da je toliko idealno vreme jer su možda već duže tu. Idealno vreme, iskreno. Klima se također promenila. Naravno da ima više sunčanih dana nego u Evropi, mislim specifično na Beograd, ali što je zapravo bilo tvoje pitanje? Da, ljudi koji imaju san, mislim, ajde tako da parafraziram, taj American Dream, to je nešto što mi pokupimo iz medija, filmova i serije itd. Ja moram da kažem da stvarno, mislim, poštujem i uvažavam i to je jako lepo kad neko ima svoju veliku ambiciju da ode nešto veliko da ostvari, recimo na polju filma ili umetnosti. Mislim, tako mi to ima smisla, ali ja nisam tamo otišla zato što sam imala American Dream. Mislim, jednostavno, mislim, neke druge životne okolnosti su se dešavale, tako da ne možemo to da poredimo, ali daleko od idealnog, mislim, opet, to tek kad odeš negdje, nebitno da li je to, ne znam, Pariz, London, Australija ili Amerika, ti možeš da osjetiš kada kreneš da živiš negdje šta zapravo znači i ta kultura i to podneblje i tako dalje. Ali ne postoji bolji način da upoznaš sebe nego da promeniš lokaciju. Zar ne? Čini mi se da je jedna devojka koju znam spomenula skoro nešto na foru daljina je važna da bi sebi prišao bliže. I tako čini se da je ona otišla negde, ne znam, autom na neki izlet sama negde i kao da je to mnogo značilo jer je bila sama i kao opet prišla je bliže sebi zbog toga. Tako da to je zanimljivo stvar. Da, pa jeste. Tek kad osamiš se i ne znam, neke spoljne distrakcije nisu tu kao recimo sad što ti konstantno zvoni telefon i tako dalje, možeš neke stvari bolje da, mislim, da vidiš kod sebe i da čuješ i da razumeš koje su tvoje potrebe. I to se sve odnosi na ovaj aspekt zdravlja o kom danas i želimo da pričamo i o navikama. Jednostavno imaš neki
konkretan razgovor sa sobom. Ne možeš da pobegneš od toga kad se osamiš, tako da eto. Mislim da to ima dosta značaja. Možemo da izvučemo kao da treba provoditi vreme sam sa sobom, malo u tišini. Ja to konstantno pričam, mislim da to, da. Eto, sad si baš to je neka tema koja mislim da je jako bitna da razgovaramo o tome, jer mi danas, u današnje vreme, kada smo sami, nismo sami, jer smo na telefonu, jer smo konstantno na društvenim mrežama, konzumiramo hranu, piće, sadržaj, misli, svoje emocije i tako dalje, a zapravo, mislim, ne možemo da imamo pristup nikakvim kreativnim informacijama ili idejama. Ništa novo ne može da se desi dok iznova konzumiramo. Da. Tako da, ja sam lično imala taj veliki problem, to je normalno. Kao ostaneš sam sa sobom, dosadno ti, onda kao, ne znam, ne možeš da podneseš to, pa onda moraš nešto da radiš. Ali suštinski ne možeš da promeniš svoju rutinu dok ne pustiš da ti bude dosadno, da stvarno možeš neke stvari, ok, ovo mi odgovara, ovo mi ne odgovara. Ovo želim da radim ovako, ovo onako i onda nas to dovodi upravo do tih nekih promjena kojima svi težimo kroz društvene mreže, a ne dešavaju se. Eto. Znači možda će neki problemi lakše da se reše i da dođu neka nova rešenja, nove ideje i neke kreativne stvari. Kad smo malo više sami, kad ono pustimo i da teku misli, ali verujem da je to nekomfortno da si ono sam sa sobom, možda da nešto zapišeš, da razmišljaš. Mislim kao nije jednostavno, iako je zvuči kao prosto. Pa nije, zato što upravo sad ulazimo polako u tu temu ličnog razvoja i to je, eto, sviđa mi se ova spontanost. Za kraj, ali nema veze, sve se dešava kako treba. Naravno da je neprijatno da svedočimo sebi jer ne znamo šta da radimo sa tim, šta da radimo s mislima, s emocijama. U principu ne treba ništa da radimo, samo da nekako pustimo da postoji. I zapravo suština jeste da taj lični razvoj, rad i sve ovo što, mislim, mi pričamo o tim stvarima je balans akcije i mirovanja i samo prisutnosti tome. Pa, mislim, sama meditacija počinje tako što jednostavno sediš i budeš i to je sve. Jedna kao ljudi ne mogu da meditiram, ne mogu da se fokusiram, ne mogu da se opustim. Ne možeš zato što misliš da konstantno moraš nešto da radiš. A zapravo suština nas kao bića jeste da budemo u procesu mirovanja. Možda sam sad mikrofon zaklonila, nema veze. I da kroz to mirovanje takođe naučimo da budemo okej sa sobom. Eto. I onda vremenom, izvini, sad mi je došla jedna misao koja je recimo povezana sa emocionalnim prijedanjem i sa preteranom konzumacijom nečega. Jer mi imamo potrebu da zatrpamo nešto u sebi što zapravo treba da bude upravo tako kako jeste. I da budemo dovoljno rezilijentni, to se naravno vežba i uči, jednostavno podnesemo svoje stanje u trenutku i onda smo mnogo otporniji na sve stvari. Da. Kako si ti postala otpornija na sve stvari koje nam donosi život? Znam, opet što si rekla, sve se to vežba. Da. Kako si ti postala otpornija, ne znam, ja recimo opet kroz posao koji radim, imam hiljadu nekih stvari, ne znam, moram da brinem i o zadovoljstvu klijenta i o vođenju studija. Ne znam, desi se, evo pre neki dan mi je kamion srušio reklamu ovu ispred studije, da, i opet moraš da hendleš sve te stvari, opet možda imaš probleme u porodici. Kako postati otporniji na te neke sitne stresore? Pa, mislim, sitni stresovi i te situacije koje nam se dešavaju su skroz normalne i mi smo prirodno napravljeni tako jednostavno. Naš organizam je evoluirao do te mere da mi to možemo da podnesemo. Ono gde nastaje problem jeste trenutak u kom mi te sitne stresove doživljamo kao pretnju po život, na primer. Recimo, tebi se desila ta situacija sa bilbordom, daću sad taj primer i ti si to mogao da doživiš kao ok. Mislim, jako je bitno kako mi doživljamo stvari. Ok, ovo je smak svijeta, ovo sad znači da moram ne znam šta, ja nemam vremena, ovo je strašno, sam još ovo falilo, sad ne znam kakav je tvoj unutrašnji tok misli. Ili samo da kažeš ok, ovo se dešava, ovo je životna situacija. Ajmo da rešimo ovo, ovo je prepreka koju treba preći. Upravo to i da jednostavno pustiš sebe da imaš taj moment stresa, da izbaciš emocije, ok, ne znam, razbesnila sam se, naljutio sam se, u redu, idemo dalje. Ili da jednostavno kreneš onda nakon toga da razvijaš neke filmove, da ulaziš u neki totalno drugi vrtlog. Da. I ti ne možeš zapravo, konstantno stres je veći od tebe. I mislim da to negde dovodi do tog disbalansa generalno kod ljudi.
negativnih misli, tih, ne znam, konstantnih spirala, jer kao konstantno čekamo šta će sledeće loše se desi. I na taj način kreiramo budućnost iz pozicije trenutnog straha, a otporni na stres postajemo tako što ga pustimo da bude samo to što jeste, to je stres. I eto, mislim da je bitno imati taj pozitivan ugao gledanja na stvari koje nam se dešavaju. Tako da bitan je i taj deo oko mindseta. Pa jeste, da. Mislim, ta percepcija, ali to mora da se trenira. To ne možemo da očekujemo i generalno ljudi imaju otpor prema, da kažem, pozitivnom načinu razmišljanja, zato što smo mi programirani i razvijeni tako da naš mozak traži pretnju koju treba da reši ili da neutrališe. Tako da sad iz ekstremnog, da kažemo, nekog straha ili obzira ili brige, da uđemo sad u neko ekstremno pozitivno razmišljanje, to nije realno očekivati, mislim, ne možemo. Ali možemo nekim malim koracima, recimo, ok, ovo nije opasno po moj život, ovo nije veće od mene, to je već mnogo pozitivnije od toga kao ja sam u velikoj opasnosti, ne znam šta da radim. I što je, recimo, slično, kao, ne znam, ako imam klijenta kome previše naporno da odjednom, ne znam, prati neki plan ishrane, da se promijeni samo, recimo, doručak, što je taj neki mali korak. Da. Znači, slična je situacija i u ovom tvom primjeru. Isto je. Mislim, da. I u kontekstu da nama, ljudima, mi mentalno mnogo brže želimo neke stvari da radimo od onoga koliko naše telo to može da isprati. I zato, recimo, vjerojatno imaš iskustva, mislim, više nego ja, kako, recimo, dijete propadaju. Tako što neko uzme, pa sad mjesec dana neću ništa da jedem, idem na keto dijetu, ne znam ni ja. Da. Totalni ekstrem i ti tu totalno svoje, mislim, motivacione rezerve sagoriš i izgubiš se u svemu tome i onda iz nekog otpora i besa što uopšte tu nisi našao ispunjenje, odeš u totalnu krajnost što je prejedanje i tako dalje. Umjesto da korak po korak, naviku po naviku i onda jednostavno na duže staze, a zato treba imati strpljenje. Baš tako, a eto, zbog toga je toliko povezana i psihologija u ovo što ja radim, tako da, eto, bitan je i ovaj tvoj posao što ti radiš sada. Ali hajde, vratit ćemo se posle na to. Hajde, pričamo malo o modelingu, dakle, to jest kad je krenula ljubav prema modi, jer ti se baš dugo baviš modelingom. To jest, verujem da te mnogi znaju zbog modelinga. Da, pa tako smo se ti upoznali, ja mislim. Ne mogu da se sjetim sad nešto, da. Pa iskreno, mislim, ja nemam ljubav prema modi, moram da kao budem iskrena, zaista ja sam uvijek transparentna osoba, imam ljubav prema fotografiji i umetnosti. Dobre. To je nešto drugo totalno. Kad kažemo moda, mislim, sad zavisi taj kao high fashion momena, dizajn, ne znam, kolekcije, dizajneri, pa sad ti snovi za rad s ovim ili onim dizajnerom. Mislim, i prema tome nemaš ljubav? Ne, nemam uopšte. Dobro. Moj tip ličnosti i struktura, jednostavno mojih interesovanja, to nije tog tipa. Što apsolutno mislim da većina manekinki devojaka koje krene se bave tim poslom zaista vole modu i to je prelepo. Meni lično je krenula ljubav iz tog konteksta fotografije. Ja sam jako volila taj moment crno-bele fotografije, pa ne znam, fotografije u prirodi, pa ovako, pa onako. Editoriali, meni je to bilo interesantno. Jako volim video, volim glumu, volim pokret, volim te stvari. Tako da, više iz tog konteksta. Da, tako sam krenula. Ja sam se sama fotkala, recimo. To je, mislim, interesantna priča. Moja sestra dobila neki fotoaparat koji sam ja krenula da koristim, self-timer i tako dalje. Imala sam 15 godina. I tu sam ja jednu godinu dana. Ja nisam nikad imala ideje o modelingu, da to može da se desi za mene ili da, ne znam, nisam imala te aspiracije, ali eto, tako je kosmos podesio da sam išla sam na jedan casting sa drugaricom, kao ona htela se prijavi, ja sam išla kao podrška, mene su tu skautovali i ja sam u tom trenutku već imala neki osjećaj za kameru i za uglove i ne znam, tako, mislim, to mora da se uči i vežba također. To je to, bila sam spremna, tako da. I posle krenulo krenulo je. Šta su ti bili najveći neki izazovi u tom periodu i u početku modelinga i kasnije tokom te modne karijere i kako si ti rešavala te neke izazove? Pa jedin izazov koji sam ja imala, jedino što bih ja sad promenila iz ove perspektive sebe sa skoro 30 godina, jeste odvajanje od kao prijatelja, ne znam, škole i tako dalje. Meni to jako teško padalo. U principu nikad ništa nisam propustila zaista i uvek sam ono kao bila, ne znam, pokušavala da balansiram konstantno
I sad da se vratim, verovatno bi... Super balansiraš. Da, super balansiram. Ali, realno, sad kad pogledam, mislim da sam mogla više i da putujem i da radim i da se posvetim poslu, jer modeling zaista iziskuje veliku posvećenost. Nego što sam, ne znam, brinula da li ću stići, ne znam, za novu godinu, kad mi imamo 18 godina. Mislim, to je jedna anegdota, što ću da ispričam. Tipa, ne znam, imam 17-18 godina, u Tokiju sam, već dva meseca. I umiram od nostalgije i ne znam, imam tog nekog dečka koji me nervira i kao dobijam opciju za reklamu za Nikon. Mislim, moje aparate, kameru i ne znam koji je honor u pitanju, ogroman nešto i kao... Samo treba da ostanem još 10 dana, ali tih 10 dana tačno ulazi u tu novu godinu koju ja planiram u glavi već neko vreme. Kao ne, ja se vraćam kući, mene ne zanima. Nikam, niko, niko. Ne, ništa, kakav posao. I agencija kao, okej, mislim, šta da... Evo sad ja razmišljam, pa dobro, mislim, tako je moralo da bude. Ali da sam tada bila malo, kažem, zrelija i svesnija i posvećenija tome, sigurna sam da bih mnogo veće stvari napravila u ovom poslu, ali nekako mi je kao to nije bio takav prioritet, kao moram da... Da. ...budem u dešavanjima. A dobro, vjerojatno te... taj splet okolnosti i sve te stvari koje si tad radila, dovele sad do nekih drugih stvari, tako da ono, ko zna šta je bilo kad bi bilo, ali opet se sve dešava. Da, da. Nikad nisam bila toliko opterećena. Zaista ja sam bila vredna i volala sam da radim i posvećena, naravno, ali nikad se nisam toliko opsedala time, kao moram da napravim ne znam šta u ovom poslu, moram da uradim ne znam šta. I mislim da me to spasilo na mentalnom nekom nivou kasnije, ono, kad krenu da kažem neke druge stvari, kao okej, ovo, jer industrija se menja kao i sve na ovom svijetu i onda nekako moraš da se prilagodiš, tako da eto. Dobro, to je bitna karakteristika uspješnih osoba da se prilagođavaju različitim situacijama. Da, nekako nama to niko ne kaže u poslu. Ti kreneš da radiš ovo kad imaš 15, 16, 17 godina. Bukvalno, znaš, recimo, to ja često razmišljam u poređenju sa profesionalnim sportom. Ti imaš trenera, tim ljudi oko tebe koji te vodi. Da. U ovom poslu imaš agente, imaš menadžer i to sve, ali ne toliko blisko, osim ako ti nisi i taj agent da se poklopite, što se meni recimo desilo tek sa 22 godine, da sam krenula da ostvarujem neku ozbiljnu vezu, zaista povezano sa agentom koji mi je pomagao i koji mi usmerava i tako dalje. A pre toga je to sve bilo onako zbrda zdola, snađi se bukvalno. Da, skontaj kako stvari funkcionišu i prilagodi se. Tako da ti zaista smatram da ovaj posao nije za svakoga. Mislim, moraš da budeš spreman na ono, baš da naučiš da se prilagodiš bezbroj situacija spontano, eto tako. Ako si taj tip ličnosti može, ako ne, brzo ćeš ono, poludeti. Verovatno, modeling i filtrira osobe i kao dosta osoba ono, shvate da nisu za to, što je i okej. Okay. A s druge strane, verujem da modeling ono, je nevjerojatno bitan za ono izgradnju ličnosti, jer kao ti si opet morala da prođeš sve te stvari, dosta si putovala, snalazila si se kao baš si dosta napredovala sigurno zbog toga. Da, sazreš jako brzo, naučiš ono od nekih situacija na ulici, u smislu u svetu da se snađeš, da se prilagodiš i tako do toga da radiš, mislim, taj posao, jer ti svaki dan radiš sa drugim ljudima, svaki dan si u nekoj novoj situaciji. Nova država, novi grad i baš naučiš dosta toga, mislim, razvijaš socijalnu, emocijalnu inteligenciju, stvarno nekom zavidnju. Ili ne razvijaš zato što se zatvoriš i uplašiš, ali to je okej, mislim, onda jednostavno shvatiš ovo nije za mene. Da, jasno. Da. Kako si održavala formu tada dok si često putovala, kako održavaš formu sada? Dobro pitanje. Mislim, znam da kad si ovdje u Beogradu da ideš na pilates, što je za pohvalu. Da, redovno. Pozdrav za komšije ovdje. Da, pozdrav za komšije. Stvarno, mislim, to je sad jedna ljubav, ali ajde da pričam o tome malo ranije, kad sam bila mlađa. Nešto na što nisam ponosna i što stvarno ne preporučujem. Mislim, opet kažem, eto recimo, kreneš da se baviš ovim poslom i postoje neki standardi koje moraš da upadneš, da ispuniš jednostavno kao. Nisu to zahtevi. Mislim, ja sam drugačiji tip, nisam ono high fashion, pa nikada me niko nije smarao. Kao moraš, ne znam koliko da smršaš i tako dalje. Ali jednostavno, bez obzira, odeš na casting, vidiš kako devojke izgledaju, krećeš da stvaraš neku sliku i samo se tu negde
onako promova, to moraš da treniraš. Mm-hmm. Ali ni zašto, ni kako, ni zbog čega, ni na koji način. To je samo kao neko pravilo. Agenti te mere. Ono, mislim, imaš svoje neke te mere koje treba da ispuniš i kao, opet snađi se. I ja sam imala veliki otpor prema treningu zato što ja stvarno nisam tip za teretanu i stvarno ne volim taj tip treninga. Meni to nije zanimljivo, nije mi ženska energija, ja to ne volim. I onda mi je iskreno bilo lakše da ne jedem. Jasno. Mislim, ali nikad se nisam izgladnjivala. Mm-hmm. To isto moram da napomenem, nisam nikad jela vatu i tako te stvari. Da, ja sam čuo svakakve stvari. Da, da, to smo već nekad, ja mislim, ispomenuli. Nikad nisam išla u te neke ekstreme, ali u smislu, lakše mi je kao da budem na nekoj dijeti nego da ne treniram, zato što sam mrzela da treniram i kao to me smaralo. Do jednog momenta kad ti malo odrasteš, sazriš i tako dalje, onda jednostavno s godinama kreću da ti se lepe stvari koje jedeš, normalno brže, da, da, da. Mislim, to metabolizam se menja i onda shvatiš, ok, pa se već moram da krenem nešto da radim sa svojim telom. Da. I onda kada sam krenula da treniram, zato što sam u jednom periodu kao izgubila tu formu koju sam imala, uvijek sam ja bila sitnije građe i to je jednostavno normalno za mene. Da, da. Ali kad sam shvatila da kao moram i ušla sam u to, ja sam krenula od grupnih treninga, što isto mogu da preporučim nekome ko nema naviku treniranja, jer onda se nađem na treningu sa bakicama, starim ženama i kao, nemam izgovore više, mislim. Bukvalno. Radiš isto što i drugi i u tom momentu se zaljubim u trening i krenem onda da vidim svoje lične transformacije, kako moje telo reaguje. U međuvremenu izgubim, mislim, želju za ne znam kakvom ishranom i jednostavno to nekako prirodno dolazi na svoje. Mislim, ne možeš da lažeš sebe, kao ne mogu da jedem tri burgera i da... A treniraju, mislim da je to dovoljno. I onda zdrav način ishrane, zdrav trening i tako polako, postepeno to postaje to. Ali eto, to je, što kažeš, polako postajalo deo tvog života. A šta te motivisalo, recimo, jel si imala ono, nisi ni imala neki cilj u glavi, je moram to i to da postignu, nego si jednostavno prijelo je tvom telu da se pokrene i eto, videla si da je grupni trening, eto, da te to motiviše. Šta je još tu bilo neka motivacija? Pa mislim, lično moja neka, da kažemo, želja da izgledam sebi odlično. Da. Mislim da je to normalno. Jeste. Da, i to treba i priznati sebi. Zato što, mislim, u nekom momentu sam shvatila, pa čekaj, mislim, ja sam ono kao... Želim da se svidim sebi kad se vidim u ogledalu i da to negde bude u skladu sa mojim, da kažemo, standardima. I mislim da je to jako važno za devojke da nemaju taj moment upoređivanja, kao ne znam, ja hoću da imam ovakav stomak, hoću da imam ovakve ruke, zato što svako je različit, zaista svako ima svoj, da kažem, neki i genetsku predispoziciju, body shape, da, ali ja sam negde, sad ne znam, 23-24 krenula, ok, da posmatram svoju figuru i da shvatam kako ja izgledam i kao hoću ovako, eto. I to je bilo neki moj, da kažemo, drive. I žalila sam da idem ka tome i ja sam samo, iskreno moram da kažem, sa pilatesom to uspela da... Ili s tim nekim, da kažem, treningom koji je dinamičan, a opet je da ti izduži, znači da nije neko nabijanje, ne znam, mišića i tako dalje. Da, mislim da je opet i samo okruženje imalo uticaja da ti i zavoliš trening i da ti se to svidi i posle dođe kao malo, vidiš promjene na telu i kao opet se zavrteo taj točak koji te motiviše, ali opet sve je imalo uticaja da... Da i ostaneš tu konstantno, što je bitno za rezultat i da ono, privoliš trening. Tako da opet... Jeste, bitno naći svoje okruženje. Upravo to da ti trener odgovara, da, ne znam, studiju koji ideš, da to sve ima... Mislim, ko šta voli, ali zaista smatram, ako već krećeš u taj proces, želim da treniram, želim da izgledam dobro, moraš da budeš svesna, kao neće ti se ići na trening svaki dan. Da, to sigurno. Neće ti se, ne znam, cimati po ne znam kakvom vremenu. Ali onda imaš u glavi, ok, gde idem i šta ću tamo da vidim, s kim ću da pričam i kako će da mi bude. I onda nekako bitno je da ti se dopada. Možda su opet oni mali koraci što smo pričali na početku. Ej, pa ajde, mogu da, ne znam, kupim lepšu opremu za trening. Da. Što će možda malo da me motiviše. Ajde, iću u ovaj studio, bit će mi lepo tamo. Tako da jeste teško napraviti promenu, što je okej, ali opet te neke male stvari imaju uticaje. Da, na duže staze. Da, da. Kad shvatiš da se probudiš, mislim, u nekom trenutku telo ti prirodno traži pokret i mislim da je to trenutak kad shvatiš, okej, ja sam sad već, to je već navika. Kad smo kod navika, kakve su tvoje navike sada i jutarnje ili večernje rutine?
Jer se to menja u odnosu kad si u Beogradu, kad si u Los Angelesu. Pa mislim, postoje neke stvari koje mi je jako bitno da uradimo u toku dana i to je, da kažem, beskompromisno. Mm-hmm. Recimo, moram. Želim da meditiram svaki dan, želim da imam vreme za sebe, sigurno sat vremena. Da. E sad, da li će to biti ujutro ili uveče, zavisi kakve su mi obaveze. Mm-hmm. Ja sam, mislim, to je specifično za mene, ja sam istovremeno i noćna ptica. I volim rano da ustanem, a volim i da spavam. Tako da potrudim se da ne znam, ugodim sebi u svakom smislu. Jedan dan legnem kasno, jedan dan ustanem rano. Dobro, model life, to je i od modelinga, kao da nisi imala ustaljen raspored skroz. Nego nikada, si... nikada, da. Mi nekad imamo, ne znam, bukvalno snimanje ti počinje u 5 ujutru, nekad ti počinje u 12 popodne, mislim, zavisi bukvalno i nikad nije identičan mm-hmm. dan. Sad, neko ko zaista voli rutinu i organizaciju, mislim, bolje da me ne sluša, ne mogu ništa da naučim tu, ali bitno je da tebi to lično odgovara. Tako da, eto, meni ovo odgovara. Opet smo došli do onog što smo pričali malo pre, nema idealne rutine za sve i ono radi šta te radi. Upravo, tako je različit. Da osjetiš sebe i da ne znam. Pa da. Tako da, to je zanimljiva stvar. Reci mi, pomenuli smo malo pre i emocije i prejedanje. Koliko je to povezano i da li zapravo kod prejedanja osoba ima neki drugi problem, da zapravo nije problem prejedanje, nego nešto iza tog prejedanja, pa da osoba želi da reši to hranom. Pa mislim, iskreno, ja nisam toliko stručna sad u mm-hmm. toj specifičnoj oblasti, ali znam dosta i što iz iskustva, što mislim i mm-hmm. iz rada sa ljudima, mogu da kažem nešto na tu temu, a to je da, evo, ajde da krenemo od toga, mislim, što ja uvek volim da dajem te neke primere, ali ako se vratimo na moment kad smo bebi, kada se tek rodimo, mi plačemo kad smo gladni, onda uzmemo jedemo i onda prestanemo da jedemo kada više nismo gladni. Da. Nekako, i stvarno, kogod se bavi tom temom malo specifičnije, naučit će da u našem organizmu postoje hormoni, leptin, recimo, mm-hmm. koji tačno reguliše kada smo siti, kada imamo apetit i tako dalje. Tako da, s te strane, naš organizam je veoma mudar, isto je kao za obavljanje fizioloških potreba, znači mm-hmm. kad mi se šta radi i tako dalje. Gde nastaje problem, to je kada mi kroz emocije naravno stimulišemo neke hormone, recimo čokolada za hormon sreće i tako dalje. I ukoliko emocionalno neki naš aspekt nije ispunjen i postoji potreba da se, ne znam, nešto nadoknadi, to je vid neke kompenzacije, s tim što nikada nije dovoljno i tu nastaje prejedanje. Zato što mi mm-hmm. pokušavamo negde da, ne znam, utolimo tugu ili razočarenje ili bez da potisnemo i negde. Jer upravo se vraćam na onaj moment s početka gde mi nemamo prostor da ostajemo sami sa sobom, da svedočimo svojim emocijama, da prihvatamo stanje u kojem se trenutno nalazimo, nego imamo potrebu da pobegnemo iz toga, zato što je neprijatno. I onda dolazi do toga da jednostavno to prejedanje, onda dolazi ta krivica nakon toga, što je zapravo gore nego samo prejedanje. Da. I onda postavljamo potrebu sebe da kaznimo i to je igranka bez prestanka, ali ono što je važno da kažem za mlade devojke koje imaju taj proces, pogotovo znam i recimo i u modelingu, mislim i svi mi koji, da kažem, težimo tom nekom mm-hmm. određenom izgledu, imamo taj moment, ok, uskraćivanja sebi nekih zadovoljstva, pa onda kompenzacija previše hrane s druge strane ili pića. Mislim, nemojte to raditi sebi zato što to ne vodi, mislim, jednostavno to je jedan začarani krug iz kog se izlazi. Jedino i samo prihvatanjem da imamo problem. Je li to opet taj prvi korak? Da. Znači, prihvatanje da, ili da se to zapiše, tad sam se prejela, to... To i to se desilo, mm-hmm. tako sam se osetila. Mm-hmm. Prihvatam da imam situaciju s kojom ne znam kako da se izborim. Ok, šta su moje dalje mogućnosti? Kome mogu da se obratim? Recimo, meni je specifično... ja ne volim da imam previše grickalica u kući i ne znam tih nekih stvari, zato što normalno je kad ti je dosadno, kad si nervozan da kreneš da grickaš. Da. Mislim, to je neka naša, da kažem, navika. Da. Jednostavno, zašto bih to sebi radila? Mislim... To je recimo i možda prvo zlatno pravilo u ishrani. Ja, nemoj da kupuješ te stvari od kojih možeš da se prejedeš, jer kao pojašćeš ih 100%. Da. Tako da, eto, to je možda ono neko prvo zlatno pravilo, jer
to okruženje je bitno. Ako ti u okruženju nemaš te neke stvari od kojih možeš da se prejedeš... Da, nećeš ni krenuti da se... Yes? Da, nisam znala, ne puštim nikakva pravila, moram da... Mislim, kao ovo nije pravilo... Da, ali jeste... Ali može biti, da. Kako da promiješ navike u ishrani? Moraš da izbaciš iz frižidera, ne znam, iz kredenca. Sve što nije, znači, dobro za tvoj organizam, slažem. Jeste, tako da... Eto, bitno što smo to spomenuli. Ja volim tu neku filozofiju deep health, gde je svaki vid zdravlja povezan, gde nije samo fizičko zdravlje bitno kako se ti krećeš, nego i emocionalno i mentalno i socijalno, da se družiš sa drugima i da se osjećaš prihvaćeno i da imaš neku svoju svrhu. Tako da možda je baš sve to povezano i utiče jedno na drugo. Kako nije sve? Bukvalno to da mi samo znamo koliko naše misle, naše emocije imaju utjecaj, mislim... Da. Naša rutina na sve što mi radimo, mnogo bi nam lakše bilo da rešavamo neke stvari. Da, stvarno, ako već pričamo o nekim navikama, kako da promenim svoje navike, pa moramo krenuti od toga kako se zaista osjećamo u ovom trenutku. Tako da, to si lepo izveo. Ne, bitno je što smo spomenuli ove stvari pored samog pokreta ishrane i ove neke druge stvari i emocije. Šta je zapravo emocionalno zdravlje? Možeš kao nešto opšte da nam kažeš za to? Pa, emocionalno zdravlje, mislim, sad iz sve ove priče, ono što je, ajde da kažemo, najvažnije da kažem, jeste samoregulacija ili emocionalna regulacija. To znači da mi kao bića budemo svesni i prisutni sa time da ćemo imati, kažem, neki disbalans u emocijama, da ćemo imati misli koje nam se ne dopadaju, da ćemo osjećati emocije koje su neprijatne. I suština emocionalne inteligencije jeste da mi budemo u redu sa tim da ih osjećamo, da možemo da prihvatimo da imamo različite emocije. E sada, to je toliko duboko, zato što mi smo pogotovo, ne znam, ono, odrasli, recimo, muškarci više nego žene, ali žene s tim, ono, nemoj da pokazuješ tugu, nemoj da pokazuješ bes, mi, devojčice ne smije da se naljute, muškarci ne smije da se rastuže i to je toliko sad. Možemo drugi podcast za tu temu. Biće. Nadam se da se mi krećemo ka toj nekoj, da kažem, prevenciji, mislim, i zaista edukaciji od ranih nogu, da su emocije okej, da je u redu da imam različite misli i da ako želim da budem zdrava, potrebno mi je da prihvatim to kao ono ljudsko iskustvo. Ja sam živo biće, tako da... Ako sam dobro shvatio, znači to je i prihvatanje da postoje te emocije i izražavanje njih i možda i kontrola samih emocija, koliko je to moguće. Da, mislim, to do toga dolazi u momentu kada mi možemo da kanališemo emocije na pravi način, recimo ako ja sad osetim ekstreman bes, a nemam alat ili ne znam kako da izbacim taj bes, ja ću normalno sad uzeti i sve ću ovde razrušiti, jer mi je potrebno da se toga oslobodim. Ali ako umeđu vremenu i pre toga naučim da bes kanališem kroz, ne znam, trening, što je fizička aktivnost jako delotvorna za bes, ili kroz iskrenu, transparentnu komunikaciju, onda u momentu kad mi dođe nalet besa, ja ću već umeti da prepoznam šta to znači, odakle to dolazi i da ga kontrolišem u smislu da naučim da reagujem drugačije u situaciji. I promjena odgovora zapravo, eto, to dolazimo i do, recimo, emocionalnog prijedanja. Ja ću osjetiti užasnu potrebu da zatrpam svoju emociju i shvatit ću šta je to. Ok, inače moj odgovor da uzmem da se predajem, ali ne, sada ću uzeti i pozvaću nekoga i reći ću kako se osjećam zaista i šta mi je potrebno. I tu dolazimo do tog nekog obrata situacije kada postanemo svesni toga, ok, ja umem da promenim stvari. Da, sviđa mi se reč koju si spomenula, alati. Jer sve sto alati, odradit ću trening ili prošetaću ili pozvaću prijatelja ili ono, mazit ću se sa kjerom 20 minuta, realno. Da, što će smiriti moj nervni sistem. Da, ja pričam o alatima dosta i zaista mislim i volim da delim sa ljudima svašta nešto. Mi jednostavno, mi to ne dobijamo ni u školi, ni na ulici. Jedino ako dođeš do dna u nekom momentu, ko što svi mi imamo tu priliku, kao, ok, ovo ništa ne funkcioniše za mene. Ajmo ponovo, ajde sada stvarno nađem nešto što mi radi. Da. I onda kreneš da istražuješ, učiš nove stvari i kao, ok, može i ovako. Je li to nešto što ti radiš u okviru svog Super Balance projekta? Da. Šta sve ti zapravo radiš tu sa devojkama? To je li radiš samo sa devojkama? Samo sa ženama lično, ali delim dosta alata koji mogu da služe, mislim, svima i muškarcima normalno. I stvarno nisam toliko isključiva. Ali ono što ja radim je specifično, da kažemo, u širom spektru lični spiritualni razvoj, u nekom užem spektru
učim ljude kako da promene odnos sa sobom. I to je i nešto što je po mom mišljenju i po mom nekom istraživanju što sam do sada iz iskustva prikupila jako bitan faktor koji niko toliko ne obraća pažnju. Mi uvek kao gledamo spolja šta ni u redu, šta mogu da promenim spolja, a slabo obraćamo pažnju šta mislimo o sebi, šta govorimo o sebi, šta radimo sa sobom kad smo sami. Da. I tu dolazi do tih alata, metoda, tehnika. Ja imam svoje programe, recimo, za meditaciju, vizualizaciju, transformativno pisanje. To su sve neki alati koje mi možemo postepeno da uvodimo u svoju rutinu, koje nam zaista menjaju onako totalnu percepciju realnosti, tako da... Mislim da se ta tema pominje sve više i više, i vizualizacija i manifesting i sve te stvari. Da. I skoro sam pročitao, ne znam da je pre ne znam koliko godina, neki doktor pričao svojim pacijentima svakog dana. Svakog dana mi izgledate sve bolje i bolje, zdravije i zdravije, i da su oni stvarno postojali zdraviji, tako da postoji ta moć, to placebo, kada osoba misli da mislima može da izleči sebe. Da. Pa placebo, mislim, je i nastao recimo u farmakologiji, mislim, je kao termin, ne znam da li znaš da to, kako je zapravo nastao placebo efekt. Pa, i onda, eto, krenemo od toga i zapravo dođemo do suštine šta zapravo jeste realnost i šta znači poimanje neke realnosti. Pacijenti, sad možda ću da pogrešim u nekom momentu, ali to je ono što kao znam, pacijenti od teških onkoloških oboljenja, rađena su istraživanja gde im je dat, postoji kontrolna grupa i grupa koja se testira i sad daš dva leka, mislim, jednoj grupi daješ tabletu koja je zapravo šećerna tableta, koja nije lek, a oni uzimaju taj lek i misle da je lek koji je zapravo, koji će im pomoći. Drugoj grupi daješ pravi lek i onda pratiš istraživanja kao i došlo je do rezultata gde tako su, mislim, zaista uveli taj kao termin placebo, gde ti uzimaš lek misleći da je to, a zapravo to nije i imaš, tvoj organizam reaguje identično ili slično kao da zapravo uzimaš taj lek. Da, što je nevjerojatno. Wow. Da. Ali onda dolazimo do toga, recimo, ako sad, kako ćemo najbliže da objasnimo taj pojam manifestovanja i, ne znam, kreiranje realnosti i tako dalje, jer to je sad sve malo postalo banalizovano u modernom dobu, jer svi toliko pričaju o tome, ne znaju što znači. I kako to najbrže možemo da testiramo, jeste što sednemo, na primjer, zatvorimo oči i krenemo da zamišljamo ajkulu. Ili, ne znam, zmiju koja nam se približava, ili medveda koji nam se približava. I postoji taj moment, to je ta vizualizacija. Mi konstantno vizualizujemo, konstantno svi afirmišemo. Znači, to nije ništa novo. I ti ćeš, recimo, u svojoj dnevnoj sobi, u udobnosti svog doma, zamišljajući životinju koja može životno da te ugrozi, krenuti da proizvodiš hormone kortizola, stres. Osjetit ćeš se ugroženo u tom momentu i sad zavisi do koje mere može da ode ta, da kažemo, vizualizacija, ali poenta je da shvatiš, ok, ako ja sad sednem, zatvorim oči, zamišljam da mi ujela zmija, ja ću osjetiti promjenu u svom biću koja nema veze sa trenutnom realnošću i moj mozak neće razlikovati kao viziju od, e sad, zašto to ne bismo primenili na pozitivno? Jer ako ja krećem da osjećam strah u momentu gde nema potrebe da ga osjećam, a to ide iz čistog zamišljanja, onda šta se dešava s drugim stvarima gde razmišljam pozitivno, zamišljam pozitivno itd. Postoji jedna cela grana autosugestije, mislim, kojom se bave i psihijatri, i psiholozi, i doktori itd. I to je onaj moment svakog dana, u svakom pogledu sve više napredujem. Da. Jer mi zapravo i naš mozak dobija informacije, onda ih sprovodi kroz naš nervni sistem i to je jedna sad da kažemo, da ne ulazimo preterano u tu temu, ali zaista nešto na čemu treba raditi. Eto, nadam se, sad sam ti malo razvezala, ali... Ne veze, tu vidimo kao koliko je mozak i um moćna stvar. Znam da isto... Najmoćnija. Da, najmoćnija. Znam da isto da je postojala neka ili istraživanje ili šta već, gde su nekim čistačicama napisali na papiru čišćenje toga ti troši ne znam koliko kalorija, penjenje u stepenice toliko, pomeranje ne znam kreveta toliko i kao isto postoji jedna grupa, isto čistačica, ali im nisu napisali koliko šta troši i ova grupa koja je imala šta joj piše, koliko je kalorija trošila, je više mršavila i bila je više zdrava i kao imali su promjene na
kardiorespiratornom sistemu i generalno zdravlje. Tako da, opet tu dolazimo... Dakle, to je to, upravo taj primjer. Moć da, uma. Apsolutno. Tako da, zanimljive sve te stvari. Jel postoji, recimo, primjer kako treba manifestovati neke pozitivne stvari? Da li je sve moguće? Da li je dovoljno samo imati vizualizaciju i zamišljati? Ili je potrebna i akcija? Jel tu treba da postoji neki balans između maštanja i akcije? Realnost. Da. Pa to je toliko obimna tema, zaista, i sad je nezahvalno, mislim... Da kažem u pet minuta. Ajde, pet minuta da pokušamo. Mislim... Jel to imaš u nekim svojim programima? Naravno, da. Pa mislim, suština jeste jako prosta. Mi inače, bez obzira da li znamo nešto o manifestaciji ili ne, mislim koliko stvari smo u životu manifestovali, tačnije svedočili nesvesno, jer smo nešto kao privukli ili smo kreirali u svom životu, ali jako je prosto. Mi mislimo, osjećamo i radimo. U svakom slučaju se dešavaju te stvari. I ne akcija, nekada akcija. Ono što je bitno da kažem da li je sve moguće, sky is the limit i tako dalje, mi kao ljudi zaista možemo da ostvarimo neverovatne uspehe i neverovatne rezultate i da kreiramo neku totalno novu realnost van okvira svoje trenutne. Ali za to je potreban jedan moment koji u samom manifestovanju i zakonima univerzuma mnogi ljudi ne spominju, a to je odlučnost. I to je moment, postoji razlika između mislim i znam. Verujem i znam, recimo. Ja kada odlučim, ujutru ustanem, ja odlučim da ja dolazim kod tebe danas i da se to dešava, ja idem tamo i to će se desiti. Ja ne znam kako, ali to je to. Sad je pitanje da li ću doći ovom ulicom do tebe ili ću, ne znam, uzeti taksi ili autobus ili ću uzeti svoja kola. Sad su to neke mini stvari, ali kada to sad svedem na ovaj nivo gde pričam o manifestaciji, recimo, ne znam, posla i snova ili kako ću da manifestujem svoj izgled i snova ili tako dalje, mi nekako ljudi su fuzom, pa dobro, ne znam, ja ću da zamislim, da osetim, da vizualizujem i to će da se desi. Jako je bitan moment akcije i da mi zaista budemo svesni lične odgovornosti, da ja ako sam sve postavila i imam akcijski plan za mesec dana, ali ja nisam tu sa odlukom 100%, može da bude i ne mora, takvi će biti i rezultati. Mogu da budu i ne moraju da se desi. Recimo, meni, mislim, stvari u životu koje su se meni dešavale, koje su fenomenalni, koje su zaista, ono kad neko kaže kako ti se to desilo, ja sam to odlučila. Mislim, to je jednostavno, na svesnom nivou donesem odluku, ok, ja ću stvarno to uraditi, ne znam kako, ne znam kada, i nije ni bitno, ali kao idem u tom pravcu i onda kad imaš tu energiju, onda se stvari dešavaju. Eto, to je sve što imam da izvim. Odlučnost. Odlučnost, bitna reč. I bitna reč je isto odgovornost, jer opet ja vidim i na treningu kad neko više preuzme odgovornost za svoj život, za svoj rezultat, ima bolji rezultat i na treningu. Tako da opet i to je važno. Recimo, rekli si da se prvo donese ta odluka na svesnom nivou, da li to treba da nekako dođe i do nesvesnog, da mi nekako... Absolutno. Kako da imamo uverenje, jer mora da dođe da bi se to... Jer postoji tu neki alati. E pa ovako, naravno da postoje. Sad je to što si rekao odgovornost, to je taj moment nakon što doneseš odluku i shvatiš šta je zapravo problem. Mi se plašimo da donesemo odluku zato što se plašimo da će to biti neuspešno, da ćemo pogrešiti, da to neće biti toliko dobra odluka. E sada taj strah ide iz podsvesnog. Zato što smo ranije imali situaciju u životu kada smo nešto uradili što nam se kasnije recimo rezultat nije dopao i onda mi to percipiramo kao ok, ovo je pogrešno. I zato je važno doći do tog, da kažem, do te neke promjene uverenja i da mi uskladimo podsvest sa svešću. A kako dolazi do toga? Da zaista shvatimo, da dopustimo sebi promjenu. Mislim, uverenja i nove misli, nove navike, sve to postiže repeticijom, zato što mi kao bića moramo da ponavljamo nešto, mislim, određen broj puta. Kao što sedneš da naučiš, ne znam, da voziš biciklu ili da naučiš automobil, svako koga zanimaju ove stvari jako lako to može da shvati kada se na nekom klasičnom životnom primjeru, da kažem, krene da posmetra. Kako naučiš da voziš kola? Tako što sedneš... Ponavljaš neke stvari. Umreš od straha, mislim, od treme, od svega, kvačilo, kočnica, gas, menjač, ne znam, i ti si u totalnom haosu, ali krećeš da učiš, krećeš da vežbaš. I nakon, ne znam, par godina vožnje, ti kad sedneš u kola, ti više uopšte ne razmišljaš
sve ide lagano. Da. Ali ti si morao u jednom momentu da odlučiš, ok, ja ću da naučim da vozim kola zato što, ne znam, ta kola će me odvesti ovde i ovde i ovde, olakšat će mi ovo i ovo. I kako najbrže doći do te neke promene uverenja, shvatiti zašto mi je nešto važno da uradim. I kada, mislim, dođeš do tog nekog razloga, ne znam, bitno mi je da treniram, da, zato što ću biti duže živa i zdrava i, ne znam, imaću mnoge benefite i tako dalje, onda ti informacije mnogo brže i lakše dolaze do tvoje podsvesti, jer kao uloga naše podsvesti i našeg nesvesnog jeste da nas zaštiti. I onda kada shvatimo da nas štiti tako što nas ojačava, ne tako što nas zatvara, onda mnogo brže dolazimo do same promene. Znači, ovo nije previše filozofsko za podcast. Pa mislim da nije. Znači, opet, neki mini zaključak je da vežba čini majstora. Bilo za trening, bilo za ove neke stvari koje su više psihološke. Da, pričajte sa bilo kojim, mislim, nepoznatim čovekom, nego sa uspešnom osobom u bilo kojoj industriji. I mislim, sve što će vam ta osoba reći, uglavnom to rad, red, disciplina i kao ta neka ljubav prema tome što radi. Kakvu ulogu ima pisanje, recimo? Verujem da može doprinjeti svima ovim stvarima. Da li ti nekad pišeš i kakve benefite to može imati? Da, ja pišem stalno, kao to je jedan od mojih alata. Pa mislim, pisanje je mnogo dobar način da svedočimo onome što se nalazi u našoj unutrašnjosti. Pisanjem mnogo brže učimo neke stvari. Pa evo pogledajmo, mislim, mi kad krenemo u školu, šta učimo? Prvo da čitamo i pišemo. Zašto? Zato što tako informacije brže dolaze do nas i mnogo brže pamtimo, učimo se disciplini, a pre svega pisanje dnevnika, zapisivanje svojih misli, slobodno pisanje, dovodi do toga da bolje upoznamo sebe, a što bolje poznamo sebe, bolje ćemo naravno imati rezultate, jer kao znamo s kim imamo posla. Da, što je jako bitno. Da, na kraju dana. Zapisao sam ovde jednu reč, tačnije dve reči o kojima možemo da kažemo nešto. Jedna je energija. Kako znala to... sam, znala sam ovo. Je li to isto neki vid intuicije što da, je bio da si mogla da pretpostaviš? Kako neke dve osobe kliknu, kako je nekom prijatno negde, a nekom nije, kako neko vidi neku osobu, ne moraju da pričaju, a već mu kao ide na živce. Je li postoji neko objašnjenje tu ili jednostavno to je tako, takva je neka energija i... Pa mislim, to je tako. To je, sad možemo da ulazimo u karmičke odnose, u, mislim, reinkarnacije i tako dalje, ali opet to je nešto, postoji objašnjenje za sve. S tim što za sve postoji više objašnjenja i više uglova gledanja na stvari i ne treba nekad ni imati odgovor na sve u trenutku. Ono što je bitno da kažem ovde jeste da slušamo svoj unutrašnji osjećaj i da ne forsiramo stvari koje nam ne idu, ne dolaze prirodno, da se ne trudimo da sad, ne znam, neki odnos koji ne ide spontano, glatko, ne znam, isforsiramo da postignemo neku komunikaciju. To je ono gde se mi kočimo, gde imamo zapravo problem. Jer to je to što si ti rekao. Ti nekog upoznaš pre nego što se vežeš mentalno ili emotivno za nekoga, ti već možeš da osjetiš čemu se tu radi, kakva je situacija. I svi mi imamo tu intuiciju u sebi. Samo je pitanje koliko slušamo, koliko ne. Eto. Či opet možda i kao sa hranom, opet treba da imamo taj neki unutrašnji osjećaj, e, možda sam sad sit, pa možda i za ovo, e, nešto mi govori, možda si ti donela odluku da snijem ovaj podcast, e, kao snimat ću ovaj podcast, nisi se kao dvoumila, jednostavno si možda osetila, e, treba da pričamo. Da, što da ne. Čim ne osjećaš otpor ili ne, da kažem, neko ustezanje, onda je to uglavnom da, iz toga ćeš nešto naučiti. A sad, što se tiče ishrane, mislim, koliko često čuješ, ne znam, od nekoga, ja ne znam, mene toliko boli želudac od toga, ali kao ja i dalje to jedem. Da. Mislim, zašto? Nije dovoljan razlog. Da, boli. Mi svi imamo taj moment, mislim, naš organizam tačno zna da prepozna šta nam prije, šta varimo, šta ne varimo, isto i sa ljudima, isto i sa poslom, isto i sa izborom fakulteta, partnera i tako dalje. Neke stvari u životu nam priju do određene tačke, onda ih prerastemo, vreme za nešto novo. I što se prepomerimo sa tim da je to proces života, mislim da ćemo uštedeti mnogo. Eto, energije sebi. Da. Druga reč, lenjost. Jel treba tu nešto objasniti? Da. Tu više ima šta da se kaže. Ja sam, recimo, odrasla, lično, konstantno slušajući to
ona je mnogo talentovana, mnogo je pametna, ali je lenja. Ona je mnogo sposobna, ali je lenja. Ona je predivna, ali je lenja. I onda sam imala to uverenje do jednog momenta u svom životu. Zaista, i iz toga je potiče to da nisam imala naviku za treniranjem i tako dalje. Iz toga što sam ja lenja. A zapravo, lenjost je jedan identitet koji mi usvojimo kao. Neko će ti reći ja sam odgovorna, disciplinovana osoba, organizovana. Neko će ti reći ja sam lenja i da. Mene ne interesuje i tako dalje. Suština s lenjošću je da shvatimo da nas to štiti od nečega. I da je to jedan mehanizam, da kažemo, zaštite. Jer ja ako sam lenja, onda ja ništa novo ne radim u svom životu, ne izlažem se riziku, ne izlažem se kritikovanju, jednostavno percipiraju me ljudi kao lenju osobu. Samim tim ne rizikujem da ne uspem, ali ni da uspem. I što pre shvatimo da lenjost je samo isključivo ide na našu štetu, ne toliko na korist i da nikom drugom to ništa ne lakša u našoj okolini osim što nam otežava, onda možemo da krenemo malo dublje da kopamo po tome i da shvatimo ok, lenjost može da bude strah od neuspeha, lenjost može da bude strah od toga da se razočaramo, da razočaramo nekog drugog ili da nemamo adekvatnu podršku, ali suštinski to može da se reši kao i sve ostale, da kažem, navike, identiteti. Kada ono, donesemo tu neku odluku, opet da preuzimo odgovornost. Da. Opet se tu vrte isti alati za rešavanje ovog, jer nije kao možda problem lenjost, nego nešto iza toga, pa opet dolazi do izražaja i možda i pisanje i ostajanje sam sa sobom i možda trening i tako druge neke stvari. Naviti neki korak. Da. Za završni deo, mislim, proći ćemo i neka pitanja koja smo imali sa Instagrama. Šta bi rekla Ceci od 17-18 godina? Ostavi tu budalu. Kako kažem? Kao, ako me bude slušao, prepoznaće se. Dobro. Ne, mislim da kad smo mali, kad smo mlađi, kad smo nezreli, tako držimo se za te neke stvari koje mislimo da su nam jako od ključnog značaja. Ali kao što sam malo pre rekla, jako je bitno slušati sebe, svoju unutrašnju osjećaj, intuiciju, ne forsirati stvari koje ne idu, ne ostajati u odnosima gdje nismo ispoštovani, gdje se ne osjećamo voljeno. Mm-hmm. Zaista raditi samo, mislim, naučiti da poštujemo sebe i ono, rekla bih sebi tada, ono, pogledaj se ogledalo, bukvalno. To je to. Skoro je Srđan Zirović rekao kao kad pogledaš sebe u ogledalo, kao nemoj nešto da se keziš, kreveljiš, da se nešto, ne znam, uvijaš, nego kao pogledaj sebe, stani uspravno, možda reci da ti to možeš i kao da shvatiš tu osobu ozbiljno, tako da... Da, to je jako bitno. Da stvarno vidiš ono što jesi. Da, a mi uglavnom treba, pogotovo žene, ja kakav mi je nos, ja vidim i obro, ja vidim i kožu, bla, bla. I mislim da to, mislim, ne pomaže samopouzdanju svakako. Da, dobro, to je tema posebno to za sebe, to ćemo neki drugi put. Ok, hajmo za kraj da izaberemo tri pitanja sa Instagrama koje si dobila. Tako da, evo može prvo, da li možemo studirati i baviti se modelingom? Mislim, možeš ukratko... Da, može, da, naravno. Pa možemo, možemo sve, naravno, sky's the limit, ali... Ne toliko posvećeno, vratno, koliko bi želeli. U smislu, modeling zaista iziskuje vreme posvećeno. Za si konstantno, mislim, dostupan. Pa da, full time job. Tako da... Zavisi šta je prioritet. Može, ali ne možemo da očekujemo, recimo, da imamo odlične rezultate i na fakultetu i da smo tu u ispitnom roku svaki put, kao i, recimo, da radimo konstantno. Mislim, to je zaista veliki posao u pitanju, da. Opet stvar prioriteta, ali kao jeste izvodljivo. Na koliko vremenski se potpisuje ugovor sa agencijom? 3 godine. Da li je moguće odbiti saradnju ukoliko ne možemo ili ne želimo? Naravno da je moguće. Mislim, kao moraš. Da, moguće, s tim što to dalje vuče naravno neke posledice u smislu kako će agencija dalje sarađivati sa nama, da li će nas predlagati za neke dalje poslove, neće, da li će, ne znam... Da li smo otkazali posao odmah pred snimanje, pa ne znam, plaćamo penali i tako dalje. Ali ukoliko nešto nije u skladu sa našim vrednostima, mislim, ja recimo imam neke stvari koje ne bih radila u ovom poslu, ne bih predstavljala neke proizvode ili preparate koji nisu u skladu s nekim mojim vrednostima. Ali opet, eto, to je sve individualno. Nekome je okej ovo, nekome nije.
Naravno da možemo da slušamo sebe i svoj osjećaj, da. Opet, radi šta te radi. Absolutno. I zanima me kako određuješ šta su tvoje životne vrednosti. Je li to ono šta voliš da radiš i kako se osjećaš ti ono... To je dobar način da krenemo da spoznajemo to. Ali naše životne vrednosti su ono za šta se zalažemo, šta branimo, šta verujemo, šta nam je zaista, recimo, ne znam, sloboda, zdravlje, mir, ljubav, sreća. Mislim, svakome je nešto drugo ili ambicija, moć. Da, da, da. Ovaj, nekome kome je životna vrednost glavna moć, recimo, ima neki određen cilj, ide ka tome. Nekome drugom je harmonija, pa mu je onda, recimo... Balans i sve to. Da, da. Jel postoji kao neki broj vrednosti koje čovjek treba da ima ili kao možda ima koliko god? Pa zavisi, postoje recimo dve, tri vrednosti koje su nama ključne. Da, to se saznaje kroz, ne znam, neke psihološke testove, rad na sebi, rad sa nekim. Mm-hmm. Ali ono što ne znam, kada smo sami sa sobom, kada smo zaista ono skroz transparentni, šta nam je najvažnije u tom trenutku, to je uglavnom ono što je naša vrednost, da. Okej, okay, dobro, to je i mene lično zanimalo, pa sam da, htio da čujem, da čujem tvoje mišljenje. Za kraj, reci mi neki film koji preporučuješ i recimo jednu knjigu. Ajmo, knjiga, lakše mi je kao da... Dosta čitaš. Da, čitam mnogo, mislim. Ali dobro, to je nešto što ja radim ceo život. Uvek mogu da preporučim Nesputanu dušu. Dobro. Za žene koje trče sa vukovima. Mislim da je to jako fascinantna knjiga. Što se tiče filma Matrix. Matrix? Da. Prvi deo ili kao sve? Sve iz početka. Ha, dobro. Dovoljno. Dobro. Ceco, hvala ti što si bila moj gost danas. Hvala tebi na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo stvarno. Super, verujem. Jesmo, ja sam uživo. Verujem da će ljudi izvući dosta korisnih stvari. Hvala vam na gledanju, vidimo se u nekoj narednoj epizodi.